Poštovani gledaoci, dobar dan. Pozdravljam vas u ime Hronike nacionalnih manjina. Moje ime je Nataša Obračević, a u nastavku možete pogledati. Objavljena lista odobrenih projekata Budžetskog fonda za nacionalne manjine. Organizovana tribina posvećena negovanju interkulturalnosti. Dodeljene nagrade za doprinos u kulturi na teritoriji opštine Kovačica. Dramsko udruženje iz Kačareva neguje tradiciju i jezik Makedonaca. Dani tradicije održani u Kuli. Bunjevci održali likovno-slamarsku koloniju Lemeška jesen. Kamp na Ludaškom jezeru okupio volontere iz 6 zemalja. Bošnjačko nacionalno vijeće organizovalo tribinu posvećenu obrazovnim standardima za bosanski jezik. Slovaci iz Južnog Banata organizovali likovnu koloniju. Na nedavno završenom konkursu za dodelu sredstava iz Budžetskog fonda za nacionalne manjine, organizacije koje će se baviti promovisanjem kulture romske nacionalne zajednice dobile su najviše novca. Reč je o konkursu koji je raspisalo Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave u maju ove godine. Na konkurs je pristiglo više od 350 projekata, dok će država finansirati 91. Više od 10% izdvojenog novca, tačnije oko 3,3 miliona dinara, biće uplaćeno za razvoj kulture romske nacionalne zajednice. Prema zvaničnim podacima, u našoj zemlji živi 147.604 Roma, a ova zajednica je po popisu iz 2011. godine druga po brojnosti. Pravo učešća na konkursu imale su i ustanove, udruženja, fondacije, privredna društva, kao i druge organizacije čiji su osnivači upravo saveti nacionalnih manjina. Na konkursu mogle da se prijave i ostale nevladine organizacije koje su registrovane i bave se zaštitom i unapređenjem prava i položaja manjina. Odmah iza Roma po brojnosti projekata koji su posvećeni kulturi nalaze se Slovaci, čijih će 5 udruženja biti finansirano sa ukupno 1,56 miliona dinara. Kompletna rang lista odobrenih projekata može se naći na sajtu Ministarstva državne uprave i lokalne samouprave. Centar za istraživanje etniciteta u saradnji sa akademskom inicijativom Forum 10 uspešno je organizovao razgovor na temu šta su prepreke interkulturalnosti u Srbiji, koji je održan 3. septembra 2019. godine u Medija centru u Novom Pazaru. Nastojeći da obnovi razgovor o alternativi organizacija civilnog društva u višeetničkoj i višereligijskoj državi poput naše, centar je pokrenuo zagovaranje interkulturalizma kao društvene vrline. Zahvaljujući podršci Fondacije za otvoreno društvo, napravljen je i spot sa ciljem podizanja svesti i jačanja interkulturalnih odnosa u Srbiji. Divno je ponekad biti sam i uživati u parčetu pravog domaćeg hleba. Vazdušast, mekan sa hrskavom koricom, baš onakav kakav su mesile naše bake. Najukusniji hleb koji smo ikada probali. A onda je neko došao i dodao neka druga brašna. Neko je dodao ruzmarin da obogati ukus. Neki su se setili belog luka. A neki su dodali i maslinovo ulje i malo više šećera. Pomešali smo ruke i zajedno smo napravili najsavršeniji mogući hleb koji u sebi čuva sve naše tradicije. I više nikada nismo poželeli da taj hleb jedemo sami. Interakcija je važna, a različitosti za slavlje. Poslednjeg dana avgusta u Galeriji naivne umetnosti u Kovačici svečano su dodeljena priznanja, nagrade za doprinos u kulturi za umetnička dostignuća u oblasti kulture za kalendarsku 2018. godinu. Subjekt na pridjeljenje ceni v oblasti kulturi za umeljetsku učinost v roku 2018 obec narada Kovačica vila silavuarci bežného roka. Hodnoćaca komisija prila 20 prispevkov, z toho jedan bol zamjetnuti. 5 člena komisija nasljednje podala navrh o kandidatoh obecnej radjektora. Spravu komisiji skvalila začetkom juna. Slavnostne udjeljovanje uznanji laureatom sakonalo v posljedni augustovi djenj v Kovačickej obrazarnji. Velika plaketa se dostala do ruk Jurojovi Ljavrošovi Spadjini za promociju
tradiciju vitvarneho umenja. Rovnaku plaketu si izaiskali Adam Onču z Uzdina za djevađalnu produkciju hudobno-scenicku, a tanječnu tvorbu Jan Valenta Spadjini za literaturu, a Ana Halajova Ćiješ Spadjini si izaiskala zlatu plaketu za ohranu kulturneho djeđištva. Strijeborna plaketa se dostala Čile Kovačove iz Debeljače, a to za djevađalnu hudobno-scenicku, a tanječnu tvorbu. Veliko zlato plaketo s pomoći kolektiva odmenili Kovačicku galeriju insitneho umenja za celkovu propagaciju opce Kovačica insitneho umenja a umelcov v krajine a zahraniči. Za prinos v oblasti kulturi za propagaciju idvoru a djela Mihajla Pupina takđer zlatu plaketu se ziskala i do kulturi Mihajla Pupina vidvore. Strijeborne plakete v kategoriji kolektiva udjelili kulturno-umeleckemu spolku Sveti Sava Srepaje, a uzdinskemu združenju Žijen Bakice za ohranu kulturnog djeđištva. V rámci trećej kategorije za najljepši realizovani projekt v minulom roku na uzemi Kovačičke opce, zlatu plaketu udjelili Dragoljubovi Cucićovi, a Dragoljubovi Martinovićovi za projekt Veđec, profesor Vinaljesca, a patriot Mihajlo Idvorski Pupin. Potom regionalnemu stredisku pretalenti Mihajlo Pupin z Pančeva preorganizovanje veđeckeho tabora v Idvore, memorialnemu stredisku dr. Janka Bulika z Kovačice za realizovane projekti Djecka svadba, a Brinzove haluški, a strijeborno plaketu to odmenili Milovana Lukića, zostavovatelja publikacije o Vladimirovi Fijatovi. Okrem tihto troh kategorij, komisija se rozhodla udjeliti aj cenu za životne dijelo. V oblasti vitvarneho umenja cenu udjelili Alžbeće Čižikove iz Kovačice, za literaturu posthumnje Dušanovi Balanovi iz Crepaje, a Jolan Sečenji iz Debeljače si ziskala cenu prepracu, a odhodlanje v oblasti vihovno vzdjelavacej činnosti. Za ohranu kulturnog djeđištva uznanje udjelili Slovenskemu etnom muzeu Petra Spadjini, Eržebet Tatarove iz Debeljače, a Alžbeće Hriješikove iz Kovačice. Moj najveći uspjeh je pravda že tato odmena čo sam dostala, to je odmena za životno delo, ali ne možem povedati že mi je niječo z tej mojej praci milšije alebo nie. Všetko do teraz što sam robila z láskou, a i sam robila tak, že by som to čo ja viem a i čo možem, aby som preniesla mladým generacijam, najprv dječam, lebo sam robila ako učiteljka, a pozdješije mladeži, a dnes sa bavim za staršou populaciju s penzioneri. Ceny slavnostne odovzdali predseda obce Kovačica Milan Garaševiť a predseda Komisie pre kultúru našej miestnej samosprávy Branislav Atanackovič. Program moderovala Nevena Gligorijevićová-Pugarčićová. Ostavivši neizbrisiv trag u kolektivnom sećanju jedne lokalne zajednice. Dečija dramska družina Vidoje Dojčinovski Daskalot u Kačarevu radi 3 godine. U okviru sekcije deca uče da govore makedonski jezik na kojem pevaju, recituju i glume. Nazvana po učitelju i prvom predsjedniku udruženja Makedonaca Vidoju Dojčinovskom, dramska družina u Kačarevu okuplja zainteresovanu decu da glume, recituju i pevaju. Na taj način deca uče makedonski jezik, ali se i upoznaju sa tradicijom i kulturom makedonskog naroda. Saznala sam za dramsku družinu zato što je moj brat pre bio član ovog udruženja i ja sam to njega video i meni je bilo zanimljivo pa sam se i ja pridružila njima. Učila sam makedonski jezik na koji recitujemo, glumimo i pevamo. Omiljena mi je uloga bila kad sam glumio učitelja u jednoj predstavi zvala se Dedo iz škola. I svidela mi se zato što sam tada mogla da se uživim u tu ulogu i da budem glavni. Zainteresovani su za uopšte za recitaciju i za pesmu i za glumu. Imamo edukatore koji nam daju smernice, radimo vrlo često predstave inspirisani događajima koji slede. Primer, Ilindenska predstava izvođena je samo jednom u Jabuci. Nažalost, nije ekranizovana, ali ja se nadam do kraja ove godine. Možda je prilika da pozovem svu decu koje su zainteresovana da glume ili da pevaju, da dođu do udruženja. Svaki subote i nedelju od 17 časova se održavaju probe. Naravno, ništa se ne plaća, samo treba da imaju dobru volju i da donesu jedan veliki, veliki osmih. Po
Pojedini članovi dramske družine pohađaju u školi predmet makedonski jezik sa elementima nacionalne kulture. Makedonski jezik učim već 5 godina. Na časovima kroz igru učimo makedonski jezik i upoznajemo se sa makedonskom tradicijom i kulturom. Koliko dugo učiš makedonski jezik? 1 godinu. Učimo recitacije i nove reči. U okviru udruženja Makedonaca Vardar iz Kačareva postoji i podmladak pevačke grupe Toše Proeski. Zainteresovani i talentovani mališani mogu da nauče makedonske izvorne pesme. Ja sam član pevačke grupe Toše Proeski već 5 godina. Na početku sam pevala izvorne pesme, međutim sad sam počela i pop i više sam usmerena ka pop muzici trenutno sad. Ovi mali glumci kažu da nemaju tremu na pozornici jer se dugo pripremaju za nastup. Učestvuju na različitim manifestacijama, a najveća nagrada im je aplauz publike. Manifestacija Dani tradicije organizaciji Mađarskog kulturnog centra NEPKER i ove godine privukla je veliki broj posetilaca. A kulai hagyományőrző napokon volt, aki íjászként szerette volna kipróbálni magát, mások a szebbnél szebb portékákban gyönyörködtek séta közben. Jó hangulat, találkozunk a sok ismerőssel, meg akikkel már évek óta így tartunk kapcsolatot, meg minden. Nagyon jó, szeretem az ilyen. Öröm, akikkel találkozunk. Idén a gölöncsér szakmával is ismerkedhettek az érdeklődők. Kicsit ilyen workshop jelleget választottuk, hogy egy bemutatóval együtt állítsuk ki az éppen készen lévő kerámiákat. És természetesen hoztunk korongot, mi is be tudjuk mutatni a szakmának ezt a fázisát, ami egyik legnehezebb, de a legérdekesebb a fázis a korongozás, illetve hát akinek van kedve hozzá, az megpróbálhatja. Mindeközben a bográcsokban rotyogtak a paprikások. A főzőversenyre idén több mint 60 csapat nevezett be. A jó birka paprikásnak az a titka, hogy a birka ízét nem szabad elvenni valami más fűszerökkel. Egyáltalán, akkor már nem birka. Aki nem szereti, az ne is fogyassza. Mink külön fűszerekkel nem szoktuk elvenni az ízét, csak hagyományosan. Fő a hús. A rendezvény egyik fő célja, hogy a látogatók barátkozzanak, régi ismerősökkel találkozzanak, illetve új ismerettségekre tegyenek szert, mondták a szervezők. Külföldről jönnek Horvátországból, Boszniából, tudomásom szerint az idén Görögországból is van egy csapat, aki itt versenyzik. A rendezvény ötlete évekkel ezelőtt egy helyi társaság fejéből pattant ki. Évről évre bővült úgy a főzőverseny, de az mellett törekedtünk arra is, hogy a hagyományokat is megőrözzük, így kirakodóvásár, kézművesek, innen Vajdaságból is, de kül Magyarországról is. Úgyhogy próbáltuk évről évre bővíteni az... Az eseményen a szervezők kultúrműsorral is kedveskedtek. A rendezvény megszervezését a helyi önkormányzat, valamint a magyar kormány támogatta. Umetnik je njihovo stvaralačko angažovanje na slamarsko-slikarskoj koloni Lemeška jesen 2019 podržali su gosti iz Vanice i Sombora, Subotice, Bajmoka, Svetozar Miletića i Čonoplje. Ova slamarsko-likovna kolonija je zamišljena tako da se promovišu slamari i umetnici koji se bave sa slikarstvom. Ja sam našao stari dreš da prikažem da bi se setili, jer mnogi i ovdje prisutni ne znaju šta je to, šta ja crtam. To je relaksacija, mislim, pošto sam sama, nigde ne izlazim, to je jedini vid ovako opuštanja. Likovna kolonija predstavlja jedno divno druženje, gde čovjek svoje iskustvo deli sa kolegama i mi na svakoj koloniji nešto novo naučimo. Ovo više nije prvi put, ovo je neka tradicija, a inače bunjevačko društvo ovdje nije gost, ovdje je domaćin. Umetnici su stvarali svoje umetničke slike na temu žetve u slami i bojama. Stručnu edukaciju za decu na temu dubina prostora, prikaz treće dimenzije na ravnoj površini, predstavila je Kristina Benjak, profesorka likovne umetnosti iz Sombora. Kada smo bili mali, smo crtali kako mi zamišljamo te kuće i kako mi želimo, a sada crtamo kako i jeste, kako stvarno izgleda i kao 3D ili nešto. S
Svake godine Stipan Budimčević u okviru kolonije promoviše umetnike slikare. Ove godine predstavio je slikara iz Subotice, Ivana Šarčevića Šarca. Na ovakvim kolonijima se stiču iskustva, edukacija na neki način, edukacija. Svi mi učimo jedni od drugih. Lepo druženje, opuštanje. Prilikom otvaranja izložbe prigodnim rečima obratio se pomoćnik gradonačelnice za oblast međunarodne saradnje Ivan Šimunov. Želeo bih da pohvalim domaćine i organizatore Bunjevački kulturni centar Lemeški Bunjevci koji su ove godine prvi put konkurisali i prošli na našem gradskom konkursu za negovanje nacionalnog identiteta. Prigodnim rečima program su ulepšali Željko Zelić, Martina Dujmović, a u muzičkom delu programa nastupio je i vokalni ansambl Muzika Viva. Organizaciju umetničke kolonije Lemeška jesen 2019 pomogli su Centar za kulturu Bunjevaca i Subotice, Pokrajinski sekretarijat za kulturu, javno informisanje i odnos s verskim zajednicama i grad Sombor. Kao i prethodnih godina i ova slamarsko-slikarska kolonija ostavila je dobar utisak na posetioce. Prvi put se susrećem sa rukotvorinama Bunjevaca. Najviše što mi se dopalo, zato sam i stala ovde sam se zadržala, kod ove krune. Znači, ono, to je nešto fenomenalno. A inače sam ovde saznala da sve karakteristike za Bunjevce da se oni bave izradom slamarskih radova. Ovo je meni prelepo. Vidim da ovo ljudi prenose sa srcem, dušom, neko na platno, neko na od žita, neko od, ne znam ni kako da se izrazim, uglavnom vidim da je to sve jedna velika ljubav prema slikarstvu. Međunarodni volonterski radni kamp Ludaš 2019 okupio je 12 volontera iz zemalja širom sveta, koji tokom dve nedelje rade na sprovođenju mera aktivne zaštite prirode na zaštićenim područjima, popravci molova i delova edukativne staze kroz rezervat. Kamp je počeo 1. septembra, a organizatori su javno preduzeće Palić Ludaš i Mladi istraživači Srbije uz podršku grada Subotice. Među volonterima iz Nemačke, Španije, Češke, Japana i Srbije našla se i mlada Senaj Ergin iz Turske. Kaže da je volontiranje za nju veoma važan posao, a kako je ovo njeno prvo iskustvo u našoj zemlji, ističe da je zadovoljna aktivnostima i saradnjom sa drugim učesnicima. We are living in this environment and živimo u sredini za koju mnogi ljudi ne brinu, a mi moramo da ih podsjetimo da je to važno ne samo za nas, već i za životinje, biljke i buduće generacije, tako da moramo da zaštitimo našu životnu sredinu. Kamp se u organizaciji Palić Ludaša održava već 15. put, a jedan je od 30 volonterskih kampova koji se organizuju širom Srbije. Strani državljani su došli kako bi nizom aktivnosti dali doprinos lokalnoj zajednici. Radimo više aktivnosti trenutno na ovoj teritoriji. Jedna od aktivnosti trenutno videli ste u suštini je baštica sa lekovitim biljem, da u suštini daju doprinos tome. Izradili su takođe ogradu koja se nalazi oko bašte. Postoji takođe jedan posao koji je vezan za aktivnu zaštitu prirode. On se nalazi na preduzetnih odlika Subotička peščara. U pitanju je da je sečenje invazivnih vrsta, to je odstranjivanje invazivne biomase i u cilju aktivne zaštite autohtonih vrsta. Zainteresovanost je uvek velika, jer u suštini ljudi žele da doprinesu lokalnoj zajednici na svaki način koji mogu. I tako da uglavnom se vodi računa o tome da i svake kulture, u suštini kulture, bude bar po dva predstavnika. Kamp je u početku organizovan samo u jednoj smeni, ali zbog velikog interesovanja u poslednjih nekoliko godina volonteri dolaze u dve smene. Mnogo i onih koji se vraćaju na Ludaško jezero i više godina za redom. I to su neke aktivnosti koje inače bi upravljač realizovao, međutim, kada vi imate više ljudi, a pogotovo ljudi koji su ovde prvi put i kojima je to nešto jako zanimljivo i koji su svesni tog značaja zaštite prirode, onda to dobija značaju. Naravno, oni kada dođu kod nas dobiju i mnogo informacija u vezi sa zaštitom prirode kako kod nas, tako i u regionu i u celoj Srbiji. Naša neka ideja, u stvari ideja Mladih istraživača Srbije i našeg preduzeća je da oni to sve šire u celom svetu i da praktično Ludaško jezero i na taj način postane poznat. Volontersko radni kamp u vizitorskom centru u Hajdukovu završen je 15. septembra. Osim aktivnosti na Ludaškom jezeru, aktivisti su obišli Suboticu i okolinu, posetivši gradsku kuću, sinagogu i Paličko jezero.
Bošnjačko nacionalno vijeće organizovalo je javnu raspravu o predlogu obrazovnih standarda za bosanski jezik za kraj prvog ciklusa osnovnog obrazovanja za nastavnike razredne nastave u nastavi na bosanskom jeziku. Prema rečima koordinatora radne grupe profesora dr. Seada Šemsovića, to je posljednja karika kojom je kompletiran ciklus standarda za obrazovanje na bosanskom jeziku. Predlog obrazovnih standarda za bosanski jezik, koji je u Bošnjačkom nacionalnom vijeću predstavljen stručnoj javnosti, izrađen je u skladu sa pravilima Zavoda za vrednovanje kvaliteta obrazovanja i vaspitanja. Takav projekat, prema rečima profesora dr. Seada Šemsovića, predstavlja važan korak kako za Bošnjačko nacionalno vijeće, tako i za brojne ekipe koje su do sada radile na sprovođenju sistema obrazovanja na bosanskom jeziku u Sandžaku. Radnu grupu koja je izradila predlog standarda za bosanski jezik za kraj prvog ciklusa obrazovanja čine profesor dr. Sead Šemsović, Adela Melajac i Sanela Međedović. Kolegice Sanela Međedović i Adela Melajac zajedno sa mnom uobličile su ove standarde za prvi ciklus. Danas ih predstavljamo kolegama iz razredne nastave koji imaju, dakle, zadatak, obavezu u ovoj javnoj raspravi ili tribini da ocijene šta bi to otprilike bilo potrebno možda dopuniti, popraviti, što bi bilo nama korisno kao izvršiocima ili onima koji su proizveli ove standarde, a kako bi učenici na kraju prvog ciklusa obrazovanja imali što jasniju sliku šta to oni umiju, znaju i mogu na kraju četvrtog razreda osnovne škole. Osnovna promjena u obrazovanju orijentisanom ka razvoju učeničkih kompetencija, zaključeno na skupu, odnosi se na dinamičnije i angažovanije učešće učenika u procesu obrazovanja, što izlazi iz okvira tradicionalnih školskih predmeta. U Janošiku kod Alibunara tokom septembra organizovana je prva likovna kolonija. Mali, ali odabran broj umetnika okupio se da zajedno odslikavaju najlepše predele ovog mesta. Ja sam naivac i radim ove poslove, naše seoske poslove. I sad sam ovdje uradio sam nekog petla. To sam još kući radio, samo malo ovdje da se dotera, pošto je ovo uljano. Radim uljanim bojama, to se ne suši, pa morao sam kući da je uradio. I tako malo petao da trebao da bude neka tema Janošika, ali no, imaju oni petlove po Janošiku, pa sam tako uradio da bude to nešto iz naše kraja, iz Padine. Želim ovom prilikom da se zahvalim organizatorima na pozivu. Želim im da u narednim godinama uspeju da održe ovu tradiciju, da bude tradicionalno okupljenje, tradicionalna ovaj kolonija. Danas sam izabrao da radim ovaj tematiku, da kažem, selo Janušik. Pokušao sam nekako svojim očima da prenesem to na platno. Naime, umetnost je dosta strana za mene. Prvi put slikam na ivu, ali je baš volim kao smjer umetnosti. Simbolizam i odlikuje me dosta detalja u slikam. Svi predstavnici Matice Slovačke u okviru Banata bili su pozvani da se priključe likovnoj koloniji u Janošiku. Učesnici su došli iz Padine, Hajdučice, Belog Blata, Kovačice i Vojlovice. Za današnju temu smo izabrali da bude to neki motiv iz Janošika, iz mjesta Janošik, ili o Janošiku, ili iz mjesta samog. A iz svake mesne organizacije na nivou Banata su se do sada nam prijavili iz 6 mjesta. Do sada imali smo pisane projekte u opštini, tamo smo dobili deo sredstava za ovu koloniju, a također i ovaj preko Nacionalnog savjeta za manjine iz Vojvodine. Organizatori se nadaju da će i naredne godine uspjeti da organizuju likovnu koloniju kako bi promovisali naivno slikarstvo. Poštovani gledalci, bilo je ovo još jedno izdanje Hronike nacionalnih manjina. Pozivamo vas da ove i mnoge druge sadržaje pogledate i na portalu minoritynews.rs. Možete nas pratiti i na Twitteru, Instagramu, Facebooku i YouTube kanalu. Hvala na pažnji i vidimo se za nedjelju dana.